Na području opštine Šid nastavljen je postupak masovne imunizacije meštana sela po rasporedu štaba za vanredne situacije. Posetili smo seosku ambulantu u Moroviću, gdje nam je Vesna Lukić, član Saveta mesne zajednice, rekla kako se odvija. Danas, zahvaljujući kriznom štabu opštine Šid, imamo mogućnost da našim meštanima omogućimo vakcinaciju i samim tim olakšamo da dođu do željene zaštite protiv virusa COVID-19. Vakcinacija teče u najboljem redu, odziv meštana je jako dobar, tako da ono što bih posebno naglasila, meštani su strpljivi, uredno čekaju svoj red, zaista su raspoloženi da prime vakcinu i svesni su da imunizacija predstavlja jedini put ka borbi protiv COVID-19. Meštani Morovića sa kojima smo razgovarali prihvataju preporuke medicinske struke u pogledu vakcinacije, ali imaju i svoje opredeljenja da je ruska vakcina najefikasnija, rekao nam je Čeda Stojaković. Ja najviše verujem u ovu ovde, znači ovo što nosim na levoj strani kod srca. Verujem u sve vakcine, ali opet ima odstupanja, znači odobravam svakog ko ima svoje mišljenje i ko, što kaže, treba se vakcinisati. E sad, neki smo, verujemo, neki ne verujemo, ali opet što kaže, medicina kaže svoje, da trebamo. Pre same vakcinacije u seoskoj ambulanti meštani su izvršili prijavu, a zatim i pregled kod doktora uz prethodne konsultacije i sa lekarima specijalistima zbog određenih zdravstvenih tegoba, rekla nam je Marija Lukić. To za sad osjećam se dobro, ne znam kako će biti, kineska jeste. Da će biti dobro. Ja sam rekla da neću, međutim kad sam išla kod Fodore, doktorke, ona kaže da smem da primim vakcinu. Pošto sam srčani bolesnik, ali primila sam. Postupak vakcinacije u selima Šidske opštine vršen je i u ostalim selima po rasporedu opštinskog štaba za vanredne situacije.